Dobrodošli u meditaciju koja će stabilizovati vašu seksualnu želju i osnažiti vas da potrajete duže, ako me razumete. Oduševljeni ste činjenicom da vam je penis tamo gde ste oduvek želeli da bude, ali stara mudrost istoka kaže: suvo drvce brzo plane, a navlažena klada dugo žari. Zauzmite pozu donje nabijajućeg magarca. Smestite se što neudobnije na vašoj partnerki, jer previše udobnosti može značiti i prerani kraj. Dišite duboko. Osjetite kako duboko disanje smiruje vaš puls. Osjetite celo svoje telo, koje je do sada bilo potpuno skrčeno i podređeno volji samo jednog vašeg svojeglavog organa. Pošaljite ljubav svojim leđnim mišićima, nadlakticama i gluteusima koji predstavljaju vašu udarnu snagu. Sada ponavljajte za mnom u sebi: ja sam potpuno skladan reproduktivni mehanizam, 100% funkcionalan, uvek pouzdan i poželjan. Ja sam Terminator, Robocop, programiran da istražim kad je potrebno. Ja nemam potrebu, nego misiju. Ja sam antički atleta, a tamo gore je lovorov venac koji ću osvojiti. Nastavite da ponavljate ovo u krug: Terminator, atleta, Terminator, atleta. Bravo. Ako primijetite da vam je tonus falusa u blagom minusu, na trenutak zamislite omiljenu porno glumicu, a zatim vratite fokus na ritam. Na svakih 30 ponavljanja pojačajte ritam za pola brzine. To će vašu partnerku dovesti u neizdrž za 10 minuta. Pošto nemam vremena da vam držim sveću, pauzirajte ovde, pa nastavite kad začujete fanfare iz hrama boginje Šive, ako me razumete. Evo nas na vrhuncu vaše meditacije. Iz svoje apsolutne harmonije primetite u daljini jedno batrganje nogama uz šlajfovanje vilicom. To je vaša partnerka, vaša misija, vaš lovorov venac. Uspeli ste. Osetite kako svakim udahom šaljete uspeh u sve delove tela. To je sada jedna uspešna leva noga, ruka, testis, cela uspešna leva strana tela. Zatim desna noga, desni testis, cela desna strana je podjednako uspela. Sada se slobodno malo fokusirajte i na vašu partnerku. Kažite joj nešto, pobogu: pa niste robot. Osjetite pozitivne efekte vežbe. Malo opiranje nagonu otvorilo vam je potpuno novi horizont u postelji. Sada je red da i vi odništite svoje. Ali ako vam se u ovom savršenom balansu uopšte ne ejakulira, ništa strašno. Nakupljenu energiju možete iskoristiti za umni rad.